ti u svaku sezonu. Izvi, on je bro bolo, on ubeđeno o pa sezonama. Pa to ti Mića želi, to će kameća. Ti si bro bolo. A šta ćeš s njom ako misliš da je to tako? Ili ne misliš da ja je to... Ja sam verovao u jedno, da kad izađemo da ćemo biti zajedno i da će to biti okej. Okay. Da, ali bi ja mi samo napinjao isto. Dobro. Ne, ja sam bio ubeđen. Dobro, i šta sad menja? Evo, pred kamerama je svadba, ne može ništa se desi. Kažeš, ne može ovde da je marne za duper, su kamere. Ne, neću da idem u hotel. To je to, tačka, kraj. I tamo su kamere. To je to, ja sam pristao na to ovde kad smo rekli... Ali i tamo su kamere. Neću da ide u hotel. Šta je, dobro, ok, razumem. Ali šta je razlog? Bade mantili, bočkice, znači tebi je do tvog poniženja, ne do... Kao porno glumci, da idem... Znači onda je poniženje, nije nepoverenje. To je poniženje kao da smo napolju i ode mi kod lika neko gajbi, isti kurac. Pa nije, kažeš, isto lift i ovo, zato što ima kamer. Isti kurac. Kako može pred kamerama? Vi mislite da nema kamera da bi vi jedne druge varali, šta? I s takvima ste u vezi. On meni neće ništa verovati na polju, ovaj čovjek. Brate, evo u hotelu, u tuš kabini nema. Odem na cirku s kolegama. A pa ima kamera dok uđu u tuš kabinu. Šta, mogu kažu bilo šta mogu... Tuširali se ja zajedno, nismo imali seksi. Ti dobro. Ja budem debil, brate. Ja debil neću toliki da budem. Kad pa onda je, to je do tebe, do tvog kompleksa, nije do nepoverenja, ša. Ne želim da idem... Napolj, odem s kolegama na svirku, odem u hotel, tu soba do sobe, ti ćeš reći, jesi se pojebala s kolegama. Jeste, ja sam retardir. Pa jesi, dokazaj, evo dokazuješ mi da si retardir. Ne verujem ti ništa za bivše dječke, ništa. Apsolutno. Ipak bilo sam onim bubnjarom, pa dođe neki bubnjar, što je rekao, mi pokazao. Ne, ovo mi je pokazala za sav ovaj period. Nabila mi totalnu sumnju. Što? Nabila i tebi sumnju koju nisi u vezi. Da, ali ja nisam u vezi s njom, ja s njom ne bi u vezi. Ko bi normalan ovo trpio? Pa ni s tobom, s takvim nepoverenjem, ja bih zvao policiju. Naravno. Slažem se. Ti lud. Ali da ti neko nabije da toliko poverenja nemaš, jebem. Ti bi otišao iz veze, svako bi otišao. Sve meni. I na moj mesto. A kome to govori? O njoj ili o tebi? Da sam ja luda koji ostaje u vezi s devojkom koji ga ne voli. Da sam totalna budala. I šta ti ko drugi? Ali nek me ostavi onda. Ti kažeš da si luda koji ostaje u vezi, kažeš nek me ostavi, brate, onda. Što me muči? Šta je ovo? Ja što ti mučiš sebe? Mučiš sebe i mene. Što ti sebe mučiš? To vam je problem. Da bi ti bilo lakše da te ostavi? Brate, ne, ajde ne seri više, bre. Evo da te operam, ako ti šta. Ne seri, čega da me pereš? Ja nema od čega da se pereš. Od svega da sve možeš da uradiš lagano, brate. A ne da ispadneš tu glavu. Evo, ajde ostavim, evo, bit će mi lakše da ti nabijem na nos sve. Da neću ništa da uradim, da se kaješ, ali neću ti se vratiti u životu. Neću se ja kajati, ti kad odeš ti si već uradila lošu stvar. Ne, evo, ostavim. A ti si evo. Već uradila lošu stvar. Ajde, ostavim. Evo, hoću da me ostaviš. Dobro, evo, dobit ćeš. Evo, ajde. Dobit ćeš što si tražila. Ja sam ti rekao ostavim. Dobit ćeš što si tražila. Ljudi. A posle ćeš da pojedeš sobstveno dupe što neću ništa uraditi. Biće ti kriv. Ti u kolima, ali mene će boleti kurac onda za tebe. U hotelu kao posljednja kurva da ideš u hotel s nekim. I tebe naći ću treći. Da moja devojka ide kao posljednja kurva u hotel sa bivšim. Naći ću trećeg dečka i to je to. Da moja devojka kao posljednja kurva ide u hotel sa bivšim dečkom. To neću sebi da dozvolim. Ja sam kurva. To je meni kurvarluk. Totalno. Ti si bro bol. Da, jesam. Ti si bro bol. Da, jesam, priznaj. Priznajem, jesam. I vi mislite sad ovo vaši kad vide da će vas podržati bilo ko? Ma nikad, tvoji, ne. Pa nikad me u životu ne bi podržali, to svakako. I misliš da tu ima sreće? Ima sreće kad se prestane... Aha, ima sreće da ne pričaš s roditeljima, velika je to sreće u životu. Ne, da se ne spomeni bivši roditelj. Velika je to sreće u životu, ne doje Bog nikom. Ja sam ti makar rekao i stojim, držim se svog stava, brate, i nikad neću promeniti. O bivšim odnosima, bivši odnosi, prošlost, ne treba mi se spomeni. Ma ja za nje nikad pričam. Sad, vi mislite da će i posle ovoga neko vas, da i šta god uradite da vas podrži. Ste vi normalni? U životu sa svojima da ne priča što ne može. To nema ljubavi zbog koja će bilo ko to uraditi. Ja da ti kažem, to se nikad u praksi nije pokazalo. Samo sam budaletin. Jeste neko vreme i posle će odbrao. Bajke, jebo mi, pas, mater, bre, bolesno. Šta ćeš sa mnom onda ako tako pričaš, bre? Pa ako odeš u hotel, neće biti s tobom. Ma ti si, bre, bolo, bre. Ti, ja šta sedim ovde, slušam, bre, tvoje, bre, ovde. Drži cigare. Slušam, bre, ovde tvoje budalaštine, bre, da sam kurva, ako odem u hotel da ću pušiti. Naravno, teška, ober!
Opera ako odeš u hotel. Ti si opera oboleo. Opera, kurva, ako odeš u hotel. Eto to. Ti si oboleo. Ako odeš u hotel, to je to. Ma ti si oboleo psihički. To je to. 4 godine nisi dobro smozao. To je to. Opravdanja nema.